Dobro, moram ovo da ti pročitam sada, pošto ne dobijam često ovakve poruke, a ovo ćeš ti znati o čemu se radi. Poslala mi je poruku Spiral, to je kanal, tako, od Potkonjaka. A, jeste. Kaže, dragi Dragane, obaveštavam vas da će Goran Potkonjak sutra oko 20 časova emitovati prvi deo vaše emisije o vašim kritikama njega. Sad mi nije jasno. Vidi. Emitovat će se na kanalu Spiral, znači sutra u 8 uveče na kanalu Spiral, emit se jedan deo, znači gde ti kritikuješ Gorana. Pazi, Goran emituje to na svom kanalu gde je kritikovan. To je zanimljivo. To je zanimljivo. A on je najbolji, čini mi se, jer on bar ne krije. To ga kvalifikuje da ti možda kažeš za njega da je on najbolji. A ja sam već rekao... Već si rekao. I pre nego što si ovo rekao, da, ali sad kažem, ovo je potvrdilo samo ovo danas što si ti rekao. To je samo potvrda da je... Evo potvrde, evo gospoda potvrde, vidiš kako nam je dao potvrde. Ali pazi, on sada, zamisli šta je on je možda sad dao neku svoju odbranu u tome, pa dobro, ima čovjek pravo da se brani. Nema veze, u redu, ono što on misli da naravno, neka. Ali onda, ako se brani, onda bi trebao da meni da šansu da ja opet dam odgovor na njegovu odbranu. Da uništim i njegovu odbranu. Da, ali dobro, vidjet ćemo šta će postaviti, znaš, tako da ne znamo sad. Dobro, to ćemo da vidimo, da. Znači, dobro, neka naši gledalci koje interesuje, neka gledaju sutra Spiral, u 8 uveče, kanal. Emisiju koja će biti, jel sutra uživo ili kako? Pa ne, on samo kaže da će se, neće biti uživo, znači to je emitovanje dela emisije, prvi deo vaše emisije o vašim kritikama njega. Ne znam šta mu znači prvi deo. Pa ništa, tražite onda na YouTube-u ili... Spiral kanal u 8 uveče, Spiral kanal, to je to. A pazi, ako kaže vreme, znači da je uživo. A ne znam kako može da bude uživo. Ne znam, ali dobro. Aj, možda će, ne znam. Ali dobro je, hvala mu da je za vreme našeg programa nas objavio to da svi gledalci mogu da čuju i da gledaju. Tako, vrlo je fair i mene, eto, prosto onako, lep je gest. Da.